Tako, ja sam malo čas pratio, odnosno večera sam pratio i utakmicu Super B lige za rukometaše u Prokuplju. RK Topličanin je savladao ekipu Smedereva rezultatom 36-34. Trudio sam se da izmontiram prilog i da ga emitujem u ovoj istoj emisiji, ali nisam uspeo jer je utakmica završena negde oko 19 sati i 30 minuta, tako da ćemo prilog sa ove utakmice imati onog idućeg petka. Uglavnom, solidan rukomet, vrlo neizvesna utakmica, gotovo do samog kraja. Topličanin je vodio gotovo čitavo poluvreme, imao gol prednosti, gosti su to sustizali. U drugom poluvremenu, početkom drugog poluvremena, ekipa Smedereva je uspela da preokrene rezultat. U jednom trenutku su imali dva gola prednosti. Međutim, u posljednjih pet minuta desio se preokret. Ekipa Topličanina je uspela najpre da izjednači rezultat, a onda da postigne dva gola za redom i na kraju krajeva da pobedi sa 36-34. Ovo je treća pobjeda ekipe iz Prokuplja i u dosadašnjem delu šampionata su pretrpeli jedan poraz. Naredne srede imat ćemo i gradski derbi u okviru Srpske lige, druge lige grupa Istok za rukometaše, naravno u Niškoj banji, Niška banja, RK Mladost 2012. Bojan Đorđević, trener rukometnog kluba Mladost 2012. Moj gost, dobro reče, dobro došao. Dobro reče, Stale, bolje te naš. I tu je golman Andrej Stevanović. Andrej, dobro reče. Dobro reče. Došlo vreme da se igra derbi, ali prvo kolo je odloženo. Ovo je utakmica zvanično drugo kolo. Da, trebalo je za vikend da se igra. Međutim, rukometaši Niške banje imaju neke obaveze i onda uz naše... Uz naš pristanak, utakmica se igra u sredu 18. u 19.30 u osnovnoj školi Sale Mikantić. Da. Niška banja je, da kažem, iskusni tim u smislu da su igrali rang više u odnosu na RK Mladost, pa su ispali. Niška banja je već tri godine igrala prvu ligu. Ja sam ih pre tri godine i vodio i uveo u tu prvu ligu. Igrali smo, vodio tu ekipu. U toj ekipi su stvarno dosta dobri momci, dobri rukometaši. Dosta mojih momaka ima koji su počeli kod mene, koji su bili kod nas u klubu nekih 4-5 godine. Igrali smo dosta prijateljskih utakmica, znamo se. Ali derbi, koji svaki derbi je neizbičan. Dugo se čekalo u Nišu da bude taj neki derbi, da kažem. Rukometaši Niške banje su domaćini u ovom kolu. Mi obećavamo, znači... Jaku borbu, momci su spremni da daju svoj posljednji atom snage na terenu i borit ćemo se. Znači, Mladost protiv iskustva. Jeste. Okusnica tima, bit će 16-godišnji Andrej Stevanović, golmana od golmana. Mnogo toga zavisi u rukometu. Andrej, jesam li upravo? Golman je, nekad kažu u rukometu, golman 30% ekipe. Uz dobro golmana, naravno, mora da ide dobro odbrana, jer... A iz dobre odbrane i dobar kontranapad. Da, sve je povezano. Sve je povezano, tako. Šta je ono što će vas, ili šta možete da obećate ljubiteljima futbala? Rukometa. Rukometa, izvinjam se, futbala. Malo čas smo pričali o futbalu. Ljubiteljima rukometa, znamo da vaše utakmice posećuje veliki broj gledalaca. Dobro, tu su i mame i tate i rodbine i tako dalje, ali... Jeste poprilično mlada ekipa, uz par iskusnih. Pratio sam vas i prošle sezone, pa neke utakmice su bile dobre, a neke, jednostavno, u nekim se niste snašli protiv iskusnih, mnogo iskusnih igrača. Slovo, Andri. Pre svega da ono što ćemo da obećamo ljubiteljima rukometa jeste angažovanje i najveće moguće ostavljanje srce na terenu, pre svega zato što smo svi bili na redovnim treninzima. Kako mislite da pobedite srce na terenu, naravno.
Dobro, ovo što mi sada gledamo, to je nešto drugo. To je zapravo prošlogodišnji veliki uspeh prvaci u M16. To smo videli više puta, ali i treba i zaslužiti. Ali to su sve klinci do 16 godina koji neki su već otišli, u neke ozbiljne klubove i tako dalje. Sad, eto, nije tu samo Andrej, tu je i Aljoša. Ima tu dosta... Tu su, znači, gro ekipe ostalo od prošle godine, sem Tome Veljkovića koji je otišao. Da kažem, golman Petar Pavlov je otišao u Niškoj banji. Vratio se, ajde, pošto je on iz Niške banje, pa su ga uzeli. Znači, ostali momci su tu. Tu je... U prošloj emisiji, pretprošloj smo rekli, tu je Branislav Đorđević koji je takođe igrao kod nas ranije. Sada se vratio i očekujemo dosta veliku pomoć sa njegove strane. Doveli smo tri momaka iz Železničara koji su igrali, imali su korektnu minutažu u Superligi. Doveli smo, da kažem, i pojačanje iskusnog igrača iz Knjaževca koji je igrao prvu ligu u Super B ligu, Mihajlo Nikolić. Tako da... Ja, uz pomoć trenera Bratislava Đorđevića, koji se stvarno trudi sa njima na treninzima i koji im uliva veliko samopouzdanje i veliki autoritet među momcima, naravno, obojica se tu dopunjavamo, i stvarno zadnjih 2 do 3 nedelje se fenomenalno radi na treninzima. Momci su ove nedelje odradili perfektno, niko nije propustio treninge, i tako da stvarno očekujemo veliku borbu, veliku agresivnost u igri u sredu, izvinjam se. Tako da publika koja bude došla, a pozivamo ih da dođu u što većem broju, jer će biti prikazan odličan rukomet na terenu, imaće da vidi stvarno dobre poteze, dobru igru, veliku borbenost. I to je što mi ni u jednoj utakmici, da kažem, ne obećavamo sigurnu pobedu, jer to ne možemo i ne smemo u ovom trenutku. Ali što je jedno sigurno da to možemo da obećamo, to je što je Andrej rekao malo pre, ostavljanje srce na teren. Kako oni na terenu, tako ja i Bratislav na klupi uz njihovu pomoć. Nakon ovog derbija, gradskog derbija, imat ćete još jedan derbi. Još jedan derbi. Utakmica trećeg kola koja se igra onog narednog vikenda sa ekipom Majdanpeka. Sa ekipom Majdanpeka koja... se proglasila, znači sami sebe su proglasili već favoritom broj 1, tako da očekujemo ih sa velikom željom, ali prvo o njima ćemo pričati posle srede kad se završi utakmica protiv Niške banje, onda ćemo razmišljati ta 3-4 dana o utakmici sa Majdanpekom. I još jedno pitanje, kada je u pitanju ovaj seniorski pogon ili ovaj rang takmičenja, zna li se konačno koliko ekipa upada u viši stepen takmičenja? Da li je to samo prvoplasirana? Da li će se igrati baraž utakmice? Pa 99%, znači kako ide priča, da će najverovatnije dve ekipe iz ove lige ući u prvu ligu. Međutim, kao i ove godine, što se do kraja nije znalo, jer ima dosta ekipa koje imaju financijske probleme, koji su odustali iz viših rangova, tako da postoji mogućnost da čak i tri ekipe uđu na kraju. Mi smo stvarno htjeli, jer je u prvoj ligi ekipa Vranja odustala 3 dana pred početak prvenstva. Ja sam zvao čelnike neki, htjeli smo da popunimo taj nedostatak ekipa, da igramo prvu ligu, zašto ne? Momci bi ispunili to očekivanje, međutim nije moglo, već je sve bilo licencirano za rangove, tako da smo ostali ovde, ali trudit ćemo se, Bože zdravlja. Pa na kraju šta bude. Dobro. Andrej, sutra vam počinje i kadetsko prvenstvo, je tako? Putujete u? U Blace. I sa kojim ekipama ćete se sastati? Tamo ćemo se sastati sa Blacem i sa, čini mi se... Slove Kraljeva. Slovom Kraljeva, da. Poznate te ekipe? Poznamo, dobro poznamo. Dobro, to je generacija 2007. 2007. Tako, znači to je liga gdje smo prošle godine... ušli u Superligu i osvojili Superligu Srbije, kategorija kadetska. Krećemo, jeste, bit ćemo malo oslabljeni sutra, ali tu su svi momci koji će isto dati svoj puni doprinos i idemo po dve sigurne pobjede, moram da kažem. Jer stvarno, mi smo u grupi sa Smederevom, Jastrevac Blace, Slova Kraljevo i Župa iz Aleksandrovca.
Osim M16, koje se još generacije... M14 i M12. M14 i M12. I sada jedno konkretno pitanje, ono se nameće samo po sebi u godini kada su mnogi klubovi, nevezano samo za rukomet, nego uopšte mnogi klubovi u velikim finansijskim problemima. Kako vi uspevate sa ovolikim brojem igrača i kada imate ovoliko takmičenja, evo, kreću kadeti, putuju u Blace, je li tako? Da. Pa onda će krenuti M14, M12, tri generacije, dakle imate u tim mlađim selekcijama koje se takmiče širom naše lepe zemlje. Onda seniorska ekipa, kako uspevate sve to finansijski? Pa, uz pomoć roditelja. Da pokrijete se. Da, znači, ajde da kažemo, te članarine koje se donose, uz pomoć tog novca nešto odvajamo. Mi smo za seniorsku ligu, znači, kompletna finansijska konstrukcija je zatvorena. Tu ne smemo da brinemo ništa. Nemamo da brinemo ništa, jer je sve pokriveno do kraja, ajde da kažem, prvog dijela, pa ćemo od nove godine videti, ali tu bez brige. Za ove mlađe selekcije, znači, uz pomoć roditelja, znači, roditelji nešto pokrivaju, nešto klub pokriva, kotizacija, hrana, tako dalje. Znači, snalazimo se, imamo par ljudi koji nas pomognu u vezi opreme, dresova. Znači, to momci ne brinu ništa, tako da snađemo se. Njihovo je samo da... Njihovo je samo da izađu na teren i da pokažu ono što znaju. Srce na teren. Ili što je gospodin Svetislav Pešić rekao, svi za jednog, jedan za svi. Jedan za svi, da. Je teško biti golman u rukometu? Pa i nije. I nije. S obzirom da mi je ovo prva ekipa, nadam se da ću još dugo da ostanem ovde. I uz dosta treninga koje smo radili, kako odbrano, tako i napad, shvatio sam da biti golman u ovoj ekipi uopšte nije teško. Da. Dobro, vidjet ćemo u sredu, odnosno vidjet ćemo se u sredu u ovoj derbi utakmici. Evo da pozovem i ja navijače još jednom. Dakle, sreda, osnovna škola, Miroslav Mika Antić, 19:30, gradski derbi, RK Niška Banja, RK Mladost 2012. Tako? Tako, da. Hvala vam puno na gostovanju u večerašnjoj emisiji i vidimo se naravno. Hvala puno vama na pozivu. To je bilo sve u večerašnjem izdanju play-offa. Vidimo se idućeg petka u isto vreme. Prijetno.